Evo vidimo kako stoji situacija oko kontrofanzive. Nije da nema napretka, ima napretka, Rusi napreduju na Kupjanskom pravcu, nije u korist Ukrajinaca, ali napredak postoji. I to situacija takva da više ni zapadni mediji ne mogu da sakriju sliku sa terena. Znate, to je danas sve vidljivo, pogotovo ta ravnica i danas maltene imamo direktne prenose toga. Ja bih samo skrenuo pažnju na ovo pitanje raketa i da li Rusija ima resursa i tako. Mi svakog dana čitamo ukrajinska saopštenja da su oni, znači koji imaju dva dela. Prvi deo, oni su navodno borili sve rakete, a drugi deo, razorano je ovo, znači Rusi su bombardovali, pogodili jedno drugo, znači ajde, ako je istina na polovini, to pokazuje da, znate, ne treba biti neki veliki stručnjak. I najmodernija PVO ima ograničenu mogućnost na istovremeni napad velikog broja ciljeva. Pogotovo kad to nisu avioni, pa vi rizikujete ljude i ostalo. Nego rizikujete masovno bespilotne letilice koje lete jedna za drugom. Prvi, drugi talas može ona PVO koja je na gotovs da dočeka, a onda i njima treba vremena za pripremu odbrana drugog talasa koji među vremenu prošao. To je jedna surova realnost, a onda, kako god kritikovali Rusiju zbog početnih neuspeha i ostalo, treba da znamo da je vojna industrija Rusije nastavak vojne industrije Sovjetskog saveza. To je jedna od najmasovnijih vojnih industrija na svetu. Znači, prvo Rusija je bila izvoznik baš ovih proizvoda. Znači, tu negde uz Ameriku. Tako da, kad sad Rusija na to stavi težište, da još tu kažemo, to nisu zapadne kompanije koje se bave oružjem. Ovo je sada nacionalno pitanje. Ovo je državno pitanje. Znači, Rusija se odlično razume u prestrukturiranje vojne industrije kroz koje je prošlo u Drugom svjetskom ratu. Nije to zaboravljeno. I mi sad imamo još jednu stvar koja je pred stručnjacima jedne i druge strane, ali pre svega ruskim, to je da se brzo prilagođavaju i brzo modernizuju postojeća sredstva. Zato što je ovo rat u kome, znači rat ljudi, rat tehnike i rat znanja. Znači, i sada mi imamo jedan, znači, počnemo svi da govore o tome da se bespilotne letilice obaraju radioometanjem, a ne samo raketama. Jer, eto, kritikovali su, ne znam, znate, S-300 nije efikasan protiv dronova, pa on nije ni napravljen za dronova. Znači, zamislite S-300 koji gađa dron kao ova naša postavlja. Znači, da mome, od 1000 dolara, jeste. Ali radiometanje i, znači, ta prednost koju je Rusija već imala na tom, znači, ona će se sad multiplicirati, rasporedit će se po terenu i teren će postati živan, kako kažu vojnici, zato što neće moći da se dejstvuje, da se ulazi u dubinu ruske odbrane, nego će se svo dejstvo svesti samo na prednji kraj, koji je napravljen da izdrži takvu odbranu. I zato ja mislim da će ovo, nažalost, dugo da traje, a strategija Ruska je očigledno da se ova očekivana i toliko najavljivana kontraofanziva potroši, da se zdrobi, bukvalno rečeno, i da onda slede kontraofanzivne akcije ruske vojske.